Lignjoslav štrajkuje. Ja brojim pare, nove pare i stare, pare, sve, pare, bre. Daj mi evre te što pre. Šta? Zarada opala za $3 u odnosu na prošli mesec. Morat ću da zavedem red. Hvala što ste došli u Kebab Krabu. Izvolite kusur. Gospodine Ligoslava. Molim. Kakav kusur? Kakve su to gluposti? Preko, pa od ispod, uhvatiš kraj, probaciš ga tu, pa snaga i nazad. Sunđer Boba, ne plaćam te da se lickaš. Uzdiši u slobodno vreme. Ne plaćam vas da dišete. Jedva da nas uopšte plaćate. O to me podsjetilo. Imam nešto za vas. A, da, naša bedna nadoknada. Sladak miris isplate. A? Izvinite, to mi je stiglo sa hemijskog. Evo vaše čeka. Evo i tvog, Sunđer Bobe. Ne mogu da vam uzmem novac, gospodine Krabo. Roštiljanje mi strast. A? Šta je ovo? Na kraju ja vama moram da platim što stojim za kasom. Šta ovo znači? Jeste li poludeli, a? Ovde nešto mora da se promeni. Svaki put kad vas uhvatim da se izmotavate, naplatit ću vam za to. 18, 19, 20. Izvolite, gospodine Krabo. Ovo bi trebalo da pokrije mog glupiranja. Evo vam još 50 centi za ono kada sam vezivao petlu. Sunđer Bobe, šta to radiš? Dao sam gospodinu Krabi pare koje sam mu dugovao. Ja mu neću dati pare i predlažem da i ti tako postupiš. Zašto? Moramo da se ujedinimo kao radnici i da od šefa zahtevamo poštovanje koje zaslužujemo. Šta više, ti i ja treba da stupimo u štrajk. Wow, ti i ja ćemo da štrajkujemo. Na kraju krajeva ti voliš svoj posao, jel tako? Tako je. I hoćeš da ga zadržiš, jel tako? Tako je. I očekuješ da dok radiš prema tebi budu fair, jel tako? Tako je. Onda stupimo u štrajk. Štrajk! Idemo u štrajk, idemo u štrajk. Još ne znam šta je to štrajk, ali idemo u štrajk. Gospodine Krabo, znate šta? Lignjoslav, ja stupam u štrajk. Štrajk? Da. Napisat ćete parole? Da. Držat ćete protestne govore? Da. Zahtevat ćete moje poštovanje? Da. Ne.